Dobar dan i dobrodošli u novi video. To svaki put kažem, a kako drugačije moramo poželiti dobrodošlicu. Ako čujete iza mene nešto u pozadini, radi fore sam upalila Slobi live na njegovom ovom starom kanalu. Rekao, ajde vidim koliko će ljudi da dođe. Ima ih 7 sad, pa sad Sloba priča iza. Ako ga čujete, a možda će on to da izedituje, pa neće da se čuje. Današnji video, imam prvo mali update. Kao što ste vidjeli u nekom od prethodnih videa, ne znam da li prošli, preprošli, slika je gotova, mislim uravljena. I to mi je ono kao, ok. Uzela sam, znači, što tanji ram da bude, birala sam iz dva razloga. Prvi razlog je, znači, da mi ne bude ram glamurozniji od slike. Hoću da slika dođe do izražaja. Tako da, znači, samo nešto je to čisto da je uobliči, ali ok. Ok mi je, skroz mi je ovako ok. Staklo nije stavio preko, kaže mi, rekla sam mu da... Aj, spustit ću je dole. Ili ja još malo ću da pričam u slici pa ću da je držim. Kaže da preko uljeni slika ne ide staklo. Ja sam mu rekla staklo i rekla sam da mora da bude odmaknuto od stakla. On kaže ne. Mislim, čovjek je iskusan, stvarno je ta radnja profi radnja. I vidim da ima dosta uljenih slika tamo i kaže, pogotovo što je ovako reljefasto, što je nanošeno tako, kaže, na to ne ide staklo. Samo s vremena na vreme mekanom, suvom krpom da prebrišem. Ako je baš prljava, mislim da gdje će se uprlja na zidu, nećemo da je pipamo. Može onako vlažnom krpom. Ja kažem, pa bojim se za ove ulje, ipak je ovu farbu uljanu, ipak je to Kuba i ne znam kakav je kvalitet. Kaže, ne, odlično je, super je sve. I tako da, eto, tako nam je ispala slika, sviđa mi se, super mi se sviđa, još trebamo samo na zida okačimo. Onaj ko je u Kanadi zna da su ovdje kuće, kako se kažu, daščare, u stvari od drveta su i pravljene. I onda mora da se nađe taj stup gde je, pa moramo to da imam ja onaj aparat za traženje stuba, tako da ćemo vrlo uskoro da je okačimo na zid. Samo ovaj ram, znači ovo tanko crno kao što vidite okolo i pozadi da bi on sliku razvukao i zakačio. Znači ovo drvo obično i ovo crno okolo je koštalo. Stavite pauzu pa pišite u komentarima. A ja ću da nastavim, a vi stavite pauzu pa napišite što mislite koliko je koštalo. Koštalo je $268. Skuplje dara nego mera. Da je moglo nekako da se... Mada ja nisam jurila da svuda, nego imamo tu najbliže jednog koji radite ramove. Stvarno je, mislim, i popularan i profesionalan. Nema reči što se toga tiče. Kvalitet je dobar i lepo je urađeno, nije on nešto fušerski. Nisam jurila ništa, tu sam ušla i kad mi je rekao, on mi je uradio kao estimate ili koliko će to da košta otprilike. Ma rekla sam, ajde, ok, šta ću. Kažem, cenkala sam se za sliku, ako odem negdje drugdje, bojim se razvući će mnogo i onda će da mi pokidaju i platno i tu farbu da... Ajde, ko ne plati na mostu, plati na ćuprije, se tako kaže, mislim da je tako. Kažem da sam mogla da iskombinujem, da sam više platila sliku, a manje uravljivanje možda bi bilo pravednije u kosmosu, da se svede neka računica, ajde tako da kažem, ne mogu se da se sjetim reči. Današnji video. Danas sam radila, znate, od kad sam došla s Kube, imam 9 dana za redom da radim. Danas mi je 7, imam još 2, sitno brojim. Jedva čekam da to završim i da budem slobodna 1-2 dana, jel, pa onda opet ajde i ovo nanovo. I imala sam, glupa, jeste glupa smena generalno, ali nijedna smena nije laka kod mene na poslu. Stvarno nije laka. Čim ti moraš da stojiš 8 sati, to nije lako. Ajde, ako se oduzmu pauze, 7,5, 7, tako, ali glavnom ali je glupa jer se ponavlja i ne treba ti nikakvo razmišljanje radiš. Znala sam neke sendviče, silne pravila i tako neke rutinske stvari gde, što je najgore, dokolice, što kažu, i onda mozak ide na 100 strana. I padne mi na pamet, doduše, to sam vas pitala u jednom videu o prijateljstvima, šta mislite o prijateljstvima i šta je za vas prijateljstvo, ali mi padne usput i na pamet druženje u Kanadi. Nisam ništa istraživala na YouTube-u ili nešto da vidim da li ima. Mislim da ima jedan video naših ljudi, onih starijih, kako se druže u Kanadi, ali ne mogu tačno sjetim šta su se pričali. Iskreno ne mogu, ali znam da ima. I sad ja družimo se. Generalno, odmah da se razumemo na početku ovog razgovora i ove priče, meni ne fali
društveni život, taj neki socijalni život. Nije da ga nemam, a nije nešto ni u izobilju i ne fali mi, sasvim mi odgovara. E sad, znači ovaj video nije sad ja vama da pričam to je tako, što kažem ja, fakti, da se držim toga. Ovaj video mi je eto čisto i sa vama da razmijenim neka mišljenja i voljela bi u komentarima da mi pišete, pa možemo opet još jedan video da se nadovežemo. Vas, pogotovo vas koji ste sa Balkana, ali živete sad negdje u inostranstvu ili još bolje u Kanadi, ajde još bi bili približniji, kakav je vaš socijalni i društveni život ovdje? Dosta naših kaže, pa znaš, ne družimo se mi kao dole. I onda ja sad polazim ne od pretpostavke, nego od činjenica, od fakta da svaka zemlja ima svoj neki mentalitet. Ok, zemlje koje su bliže imaju sličan mentalitet i sličnije su odgajani, ali koje su dalje, kao što su Kanada i Srbija ili bilo koja zemlja na Balkanu, totalno je drugačiji, totalno je druga kultura socijalizovanja. Znači, drugačije vrednosti oni neke imaju za svoj socijalni život. I sad imam ja i prijatelje koji su Kanađani, imam i naše s kojima se viđam ređe, imam s kojima se viđam češće, imamo i tu našu zajednicu u Nijagari, tako da meni ne fali mi. Znači, sad ajde pričam kao da li mi fali, ne fali mi. Da je to nešto često, nije. Sad se meni danas ceo dan i nisam došla do odgovora, došla sam do nekih možda zaključaka, ali da li je sad to 100% nije, ajde taman ćete i opet kažem i vi podeliti sa mnom iskustvo u komentarima. Kažu nemamo vremena u Kanadi. I onda razmišljam, ja sam u Srbiji mnogo, mi je duže radno vreme bilo. Ja kad odem na posao, pogotovo kao zamenik poslovođe u Maksiju, nisam znala kad ću da izađem s posla. Ja odem ujutru u 5, 6, ja ne znam da li ću da izađem u 2, u 3, u 4, da li će nešto da se desi, da li će da mi dođe obilazak direktora u radnju u 5, ne znam kad ću. Znam kad imam popise da sam u radnji 2,5 dana, 3 sigurno ne idem kući. Dok se pripremi, dok se popiše, posle toga dok se svedu računi i to tako ide već na negled. Znači, ne radim više. Opet kažem, ja sam u jednom periodu imala 2 posla i opet ja sad to provlačim uvek i to ću verovatno uvek da napominjem dok ljudi nauče kad imaš 2 posla. Znači, 2 posla imam, ali danas radim na jednom, sutra radim na drugom. Ili se desi da danas radim na oba po 4 sata. Ali opet nije to nešto više. Desi se i da radim na jednom 8 sati, na drugom 4. Sve se to desi. To nije svaki dan tako. Bilo je kad je bilo. Kad sam bila na prelasku između posla do posla, nisam htjela da se okrenem i da se ne vratim više na posao, da zadnjicom zatvorim vrata, nego sam uvek ispoštovala otkazni rok. Da bi, ako ne daj Bože, nešto se desi, mogla možda da se vratim. Nebitno. Znači, razmišljam o tome, ne radimo više. Slobi je da posao dalje pola sata od kuće se vozi do posla, znači nije nešto. Meni je 15 minuta. Bude nekad i 35 minuta kad se vraćam ako je gužva. Generalno je 12-15 minuta kad nema gužve. Nije ni to neka. Znači u Srbiji sam išla autobusom na posao. Sat i po vremena do posla i sat i po vremena nazad. I imala sam vremena i sa komšinicom i sa nekim iz ulice komšinicama i da se popije kafa i da se to vidi. Ne da se vidi, nego da se vidimo i da se... Bio je, kako da kažem, bogatiji. A i tako da kažem. Ne znam kako da nazovem. Uopšte ne mogu nikako u glavi. Eto, ceo dan obično ja tako razmišljam o nekoj temi pa dođem do nekih zaključaka. Ovo ne mogu. Sad, šta je pitanje? Ja mislim da je pitanje nas. Mislim, mene konkretno. I Slobe, recimo, da se družimo koliko želimo. Pre je u Srbiji bilo, pa dođi pa ti neko što kaže kod nas bane na kafu. Evo Mesi, kući stavi kafu ili nebitno kuca, a tu si i koji god ti kuca na vrata ti kažeš uđi, ajde popijemo kafu. Jer smo tako odgajani, tako smo vaspitani, takva nam je kultura. I mislim da ovde smo mi izabrali da tako želimo. U početku nisi imao nikog, pa si imao mali krug. Mislim, imamo mi sad stvarno veliki krug prijatelja, drugara ili kako god, ajde, to ćemo malo kasnije u videu da se dotaknemo i toga. Ali mislim da smo izabrali da nam ovako više odgovara. Da li je to sa godinama, da li smo siti svega ili jednostavno, mislim, ja uživam, stvarno uživam. Ja rekla sam i na početku videa, ne fali mi da imam više. Volela bi nekad možda više leti ovako ili lepo vreme, ali ima i toga da ne možeš da se ukombinuješ s nekim sposobom. Opet i možeš ako hoćeš.
Ja sad recimo mogu, imam i tu i Kanađana, ja imam, znači, kakva sam ja, takvi su mi slični i prijatelji. Ne mogu biti totalno različiti ako se ne slažemo. Što je i logično. Znači da si sličan čim se s nekim družiš. Ako ne isti sa nekim navikama i to. Ja sad mogu da ih pozovem i da odemo na kafu, da dođu, nebitno. Da se vidimo, ali jednostavno nemam više tu potrebu. I mislim da je to, da dosta nas ne razmišlja, da u stvari mi više i ne želimo da su došle te neke godine da želimo više da smo sami sa bračnim partnerom i sa decom i eto tako čisto da uživaš u nečemu. Mislim, ja uživam generalno sama sa sobom, iskreno. Ludo se zabavljamo, ludo svaki dan. Samo čekamo koja će šta da prvo da kaže. Mislim, bez šale, mislim da je to izbor. Da ti hoćeš, ti mogu i ja sad imamo i dosta prijatelja u tom mestu gde Sloba radi. Tamo i naših ima dosta i prijatelja imamo dosta. To je pola sata, pa mogu da odem. I kod nekog bi išla na kafu, da nije komšinica, da je malo dalje tamo kod mene u Borči, opet potrošila bi 15-20 minuta da odem do negdje. Znači, mislim da je to izbor i kad kažu naši ljudi otuđili smo se i to, mislim da je to ipak naš izbor. I nismo se mi otuđili. Ja razumem svakog i ako se ne vidim, mislim, generalno svi ti ljudi, kad se vidim s njima, to je kao da smo se juče videli. Nemamo nikakav problem, nismo svađali ništa, ali mislim da je to izbor naš da sad budemo, eto, više porodično orijentisani. I to me, eto, zanima da mi pišete da li imam pogrešno razmišljanje ili je to tako, ili šta god hoćete, samo mi pišite u komentarima, pa ću ja da se zapitam sigurno, zato vam i kažem da mi pišete, pa ćemo eto opet i da prodiskutujemo na tu temu, možda i jeste, možda i vi vidite nešto. Glavnom, kažem, ne falim i uživam ovako sa svojom porodicom. Imamo i posete i družimo se i mislim da je to sve okej. Možda bi bar u letnjim mesecima moglo to da bude malo više, ali skroz mi je okej. To je što se tiče prve teme. Druge teme, pitala sam u jednom videu da mi napišete šta je za vas prijateljstvo. Već sam rekla i u ovom videu da sam vas pitala, tako sad se ponavljam malo. I da dosta komentara sam imala i mogu da vam kažem, sviđaju mi se komentari. Očekivala sam malo drugačije. Znači, očekivala, ne kažem da je to dobro što sam ja očekivala. Znači, svi ste mi uglavnom pisali da su prijatelji su slični, da se druže, da imaju slične interese, da se čak i... Ja znam kako ima taj jedan komentar da se jedno drugom dopadaju, ali ne u smislu da se privlače, ali ne u ljubavnom smislu, nego energično. I sve sam ja razumela šta je u tom komentaru bilo, sve to razumem. I jako mi je drago što ste takve komentare dali. Očekivala sam da bude pa prijatelj treba da ti se nađe uvek kad ti je teško, u bilo kojoj situaciji. Pa sam i očekivala da budu komentari ja izdao me ovaj, izdao me onaj, nije mi se našao kad mi je bilo teško. I jako mi je drago što nemam ni jedan takav komentar. I sad ja opet vama ne mogu onda da izmišljam neku toplu vodu ili, mislim, ne da izmišljam, nego da kažem da ste skroz u pravu. I ja kažem, ako ti gradiš prijateljstvo na osnovu i sa ubeđenjem u to da taj tvoj prijatelj treba tebi da bude tu kad je tebi najteže, da ti pomogne moralno, materijalno ili ti finansijski, kako god je, onda da saznaš da te je izdao. Onda ako krećeš s tim ubeđenjem da budeš sa nekim prijateljem, onda piši odmah propalo. Znači, mislim da prijateljstvo zavisi od nas šta mi očekujemo od te osobe. Znači, ako se ja družim s tobom i očekujem od tebe nešto za uzvrat, onda tu druženja nema. Osim ako očekujem da mi pružiš ono što pružam ja tebi. Ljubav, podršku neku i slažem se da trebaju da budu prijatelji tu kad je teško. Ok, u moralnom smislu da treba da budu tu, ali što se tiče materijalnog, ok, ako mogu, ako ne, mislim da ne treba zamerati ili misli da vas je neko izdao ili tako nešto. Tako da kažem, svi mi se vaši komentari jako sviđaju i jako mi je drago da sam takve komentare dobila. To je bilo još davno. Kad sam ja vas pitala to pitanje, pa evo sad dođe video na red, baš bi se to danas uvrzlo u glavu oko druženja, pa da tamani da nadovežemo temu, jer nemam šta da mrsim, jer ste vi već sve rekli. I mislim da treba svako prijateljstvo da traje dok je lepo i da bude iskreno i otvoreno
I jednostavno kad to ne bude više, kad to počinje da bude manje lepo, da se jednostavno, što kažem, ljudski kaže i da se ostane na tom nekom nivou. Ok, ne ide, razilazimo se u mišljenjima, ali ok ste, niste se posveđali. Mislim da ne treba ići do granice se posveđa, nego samo znati se gde si. I totalno se slažem s vama što se tiče tih komentara. I sad ima i dosta naših koji kažu pa prijateljstva u Kanadi nisu kao što su dole naša bila. I tu opet se vodimo onom temom zavisi ko šta očekuje. Ja sad imam, i juče sam se setila, pošto sam juče pozvana sam kod jedne koleginice sa kojom sam radila, ne radim više u toj firmi, evo skoro godinu dana, malo manje, i pozvala me na rođendan ćerke. Zvala me prošle godine, nismo se vidjeli, ja mislim, 3-4 mjeseca i više i pozvala me na rođendan. Znači, opet, i ja kažem, ajde, dobro. Pozvala me, ok, ići ću, stvarno hoću, jer bila sam i prošle godine, ta koleginica je stvarno jako dobra. Poštujemo se na poslu, pomažem, pomagale smo se, poštujemo se i pomagale smo se dok smo radile zajedno. Hoću, zašto da neću? Mislim, lepe me uspomene vežu za nju. I ja rekao, sad će to da bude puno tamo. Još je bilo na pozivnici da je to neki kao žurka na bazenu i roštilj i tako. I ja rekao, bit će sad tu, što kažu, sa štapa i kanapa. Međutim, odem ja, njena porodica, znači majka, muž, deca, sa muževe strane rodbina, sa njene strane malo neke rodbine, jedna koleginica i ja još jedna. Znači, to meni nešto govori. Ja kažem, jesi zvala još nekog iz te firme da sprali zajedno? Kaže, nisam nikog više. To meni znači nešto govori. Znači, tu ima neka nit. Znači, nije to tek tako. Znači, možemo da svedemo pod prijateljstvo. I dok sam vozila juče, pošto sam pogrešila datume, mislila sam da je taj rođendan danas i juče došla s posla crkla i ona meni kao, čekate ova druga koleginica, pošto sam obećala će da dođem. Pa ja kažem, šta me čeka, zar nije sutra rođendan? Kaže, ne, danas, nisam ja dobro ni pročitala. I onda sam navrat nanos i otišla. I dok se vozim tamo kod te na rođendan, setim se te druge koleginice što me čeka jedne godine. Ja mislim da ima 2 godine od tada. Božić je bio naš i sad smo tako, nas dve smo tek krenule, nismo tek krenule, ali smo bile, družimo se, super smo i na poslu i van posla, ali smo se još upoznavale. Tam je inače koleginica, ona je Indijanka i onda smo se upoznavale i ja njenu kulturu sam ispitivala, ona ispitivala za moju i onda smo pričali tako koji su naši običaji za Božić, da se uporadi sa ovim katoličkim i tako i onda pričamo i onda ona kada ja kažem 7. januara ne radim, uzela sam slobodan dan, pa šta ćeš radiš? Ja kažem pa ništa u krugu porodice, kući ćemo biti, imat ćemo ručak i ne idemo nigde, eto to nam je Božić i baš smo u krugu porodice i tu tako se provodimo. I pa ja mislim da je bilo možda negde oko 2 sata popodne, ona kuca na vrata, neko kuca na vrata, ko će meni sada kuca na vrata na Božić naš, ja otvaram ona, nosi mi tortu, ja ne znam, imam tu sliku negde, ne znam da li sam je prebacila na ovaj flash, ako je nađem ne obećavam, ali potrudit ću se da je nađem i da je ubacim u video. Ona donela, znači kucam vrata, ja otvaram i ona kaže ovo je za tebe i kaže ona meni Hristos se rodi. I daje mi onu tortu, ja sad gledam, ja sad neprijatno mi, ja kažem uđi, kaže ona ne, to je tvoj dan, ovo sam samo došla da ti donesem. I ja kažem, pa hvala, sad sam baš zatečena onako, pa mi je neprijatno, glupo mi je, eto ta naša kultura, ajde opet kažem uđi, pa šta ću kad kuca na vrata, ne mogu reći, I ona kaže, samo pogledaj je li dobro napisano. I ja pogledam gore na torti, piše ćirilicom Hristos se rodi. Posle ona meni priču da je ona išla u tu neku prodavnicu gde to rade ovde i da je onda ona to, prvo je ona to kući morala da izgugla, kako je ona izguglala, da ortodoksi na srpskom, kako se piše Hristos se rodi. Pa dok je ona to izgooglala, pa još na ćirilicu, pa je onda odnela u prodavnicu, nekako napisala na papir ili je pokazala telefon da i ona tamo napiše, valjda je grešio 2 puta pa je skidao. Glavnom, eto. Mislim, i ja sad ne znam šta da kažem. I sad kaže, nemaš prijatelja. Možda to nije dugačko prijateljstvo, sad već jeste, već 5 godina se mi družimo, ali možda to nije dugačko da kažem da imamo staža kao sa nekim u Srbiji što sam imala, pa imaš i te neke, hajde da kažeš prijatelji, poznanike, drugove koji ti život nametne, s kojima se maltene od škole non stop
si zajedno, maltene i na radnom mestu se znate. Ja sam imala drugaricu koja je išla sa mnom u osnovnu školu, pa u srednju bila je drugo odeljenje, ali moja smena. I na kraju tu se i udala u Borči i viđale smo se non stop. Tako dosta njih. I mogu da kažem da imam dosta sećanja sa njima, ali je to neko život nametnuo. A ovo ovde, eto, nema neki radni staž, da kažem, u prijateljstvu, ali jednostavno ima nešto. Znači, nije ni da Kanađani ne znaju da prepoznaju kako da kažem, tu neku notu, da nemaju, da su kao hladni i da ne znam. Mislim, eto, na primjer, pa imam još 1000 primjera, skoro sam negdje sređivala moje neke fioke i tu sam ubacivala sve što mi stigne pod ruku. Pa onda nađem cedulje koje mi koleginica ostavi ako ona radi uveče, a ja radim sutra ujutru pa mi ostavi. Sredila sam ti sve i više nego što sam mogla, moj posao uradila, želim ti kao da ti dobro prođe serviranje doručka, a mi se već vidimo kao u 10, pošto ona radi od 11, mi se vidimo u 10, kao dolazim i donosim kafu i pijemo, tad ja idem na pauzu i tako. I onda još u potpisu se priključila još jedna medicinska sestra koja nema veze s nama da smo u toj, kako se zove, sa hranom. Ja te kao čekam, sutra vidimo se, mislim, a vidimo se svakako. Tako da imaju te neke, ali to su, kako da objasnim ja, to su neke te sitne stvari koje mene onako ispunjavaju i gde mene ljudi dobijaju. I plus, ne re Bože, ako sam neraspoložena, vide, oni stvarno vide ako si neraspoložen, pitaćete šta je, šta si, kako si, šta se dešava. Ako si sa nekim prijatelji, družiš se, ispitivat ćete dublje. Ali ako nisi, pitat ćete, jel mogu da ti pomognem, ti ćeš naravno reći ne mogu. Ne možeš ako se ne družiš sa nekim. Ali je pitao i reći ti šta god da treba, tu sam ili baš mi je žao što se tako osjećaš. Glavnom, sad da li je to pravo prijateljstvo? Da li se prijateljstvo uopšte stavljaju na testove, na probe, na ne znam ni ja šta? Sad, da li treba da se desi nešto pa da vidimo mi da li je nama neko prijatelj? A možda i kad se desi to nešto, možda taj naš prijatelj nije u mogućnosti da nam pomogne moralno, možda je on u nekom problemu, materijalno, možda nema. Tako da ima u Kanadi, ima prijateljstva, što se tiče konkretno Kanađana, za naše ljude isto ima. I zaboravila sam da spomenem, dosta naših ljudi ima u Nijagari i ja vidim da se oni svi jako dobro druže između sebe i svaki dan se malte ne viđaju. I prepleteni su i stvarno je zajednica dobra. Jako, jako dobra zajednica i pomažu se i čuvaju decu i to se ne znaju nekad deca gde su, kod koga su pa straže, ali uglavnom čuvaju, stvarno se čuvaju između sebe. Ne mogu da kažem ništa što se naših tiče tamo. Ja sam evo malo dalje od Nijagare pa nisam tamo svaki dan i da ih viđam, ali stvarno se drže se, stvarno se drže, ne mogu da kažem. I mislim da imam neki problem da odem tamo i da kažem imam problem ili treba mi to i to. Znači, ubeđena sam da bi imala podršku. Sigurna sam da bi imala podršku. I bilo ko da dođe u našu zajednicu da kaže da ima problem, da nešto treba, sigurno bi bilo podrške. Kakve takve i moralne i materijalne, sigurno. To sam sigurna u to. A što se tiče Kanađana, jako divni ljudi. Stvarno jako divni ljudi i naravno nađeš, znači, opet prijatelja koji je tebi odgovara, koji je tvoj senzibilitet, koji je tvoj energetski nivo, koji se tebi dopada i privlačite u tom prijateljskom smislu i isto se poštuju, isto kao i mi, iste vrednosti imaju i ja stvarno nisam osjetila sa mojim iskustvom, a imam ih stvarno dosta ovde i prijatelja i skoro mi je negdje pisala jedna devojka koju sam pomogla, pošto je nešto kao na školsku vizu, ovde studentsku, pa juri da ostane nekako malo to, mada to malo teže ide, ali sam preporučila šta da radi, kako da radi, kome da se obrati. Ona sama živi ovde, ona iz Gane, Crnkinja, eto. Ja mislim da iz Gane jeste. I kad jednom, eto, kako je to počelo. Ja znam, ona je radila sa mnom, ali smo se retko viđale i sad je jedan praznik je bio, državni neki, i ja sad krećem kući, da li je neka kiša padala. I ona sedi tako u onom kao lobiju staračkog doma u fotelji i sad samo sedi i ja kažem, ja ju ni ime ne znam. Tad ju nisam znala ime. Mislim da je tek počela raditi. Ja kažem, pa šta radiš ti tu? Kaže on da zovem taksi, ali nema taksija. Ovdje kad je praznik, jako teško autobusa, nema taksija. Ono je tu neko mesto malo dalje, možda 15 minuta. Pa 15 minuta kolima.
Pa ja kažem, gde živiš ti? Ja kažem, daj mi adresu. Da ona meni adresu, ukucam ja Google Maps, jer ako je ono sat vremena da vozim, ja ne vozim highway, ništa. Ja kažem, ajde, vozit ću te kući. Kao, stvarno? Ja kažem, stvarno. Pa šta, kako da je ostavim? Samo ja im slobiću, samo da je odvezem i dolazim kući. Eto, tako je počelo naše drugarstvo i tako, eto, smo pričale. Ona je, stekla tu neko poverenje u mene. Ne viđamo se, pa 2 puta smo se možda videle od kad sam ja prestala radim na tom mestu, ali stalno mi šalje poruke i to nisu poruke, znači, kao, mislim, sad ću da zvučim kao da nije žena, devojka, psiho, nego Milice, mnogo mi nedostaješ, samo želim da vidim kako si, dugo mi se nisi javila i tako. I molim te, znam da puno radiš i da si u obavezi, kad imaš vremena, molim te, dopusti mi da ti kupim kafu. Eto, bar da se vidimo na kafi na 15 minuta i uvek kaže, nedostaješ mi. Skoro mi je isto kako sam bezobrazna, čestitila mi je rođendan, posle poruku još i nisam odgovorila, evo koji je već datum. Hiha, sramota, ali moram da je pozovem i da vidimo, da se vidimo, ali stvarno, dete se seti pita ona mene i za savjet, jel mogu da joj pomognem, ja joj ne obećavam ništa. I onda ona kaže, kao, zaboravi to što sam ja tebe zamolila, nebitno je da li si ti meni nešto uspela da završiš to ili ne, ja hoću tebe da vidim, nedostaješ mi, znaš, draga si mi i tako. Tako da cene ljudi, stvarno cene. I ja tu ne mogu ništa da kažem, nisam imala negativnih iskustva. Naravno, znaš ko ti nije prijatelj i sa kim ne možeš da budeš. I mislim da prijateljstvo zavisi od nas samih, kako se mi postavimo i šta mi očekujemo. Znači, najbolje ne očekivati ništa, najbolje očekivati da provedeš dobro vreme sa nekim, da imate slične stavove, poglede na svet, slične vrednosti, moralne i ja mislim da je to sasvim dovoljno za prijateljstvo, znači ne očekivati ništa. Drugari, eto, to su vam neke moje misli podeljene sa vama, šta mene muči danas ceo dan, šta mi se prevrće po glavi, kad mi daju tako glupe smere, pa onda Milica svašta smišlja. I njena ludila dolaze do izražaja, a molim vas, pišite u komentarima, eto, iskustva, mišljenje i da li vi koji ste, eto, još uvek dole na Balkanu, da li je to sve i dalje kao pre, a vi koji ste imigrirali u neke druge zemlje, eto, isto mi pišite na tu temu ako želite i šta još želite da vam pričam, šta vas zanima ovde kod nas u Kanadi, kako je u odnosu na Balkan dole. Ostavite mi dobro, like, share, subscribe. Imamo Facebook, imamo Instagram, pa da se gledamo i tamo. Ćao!